Renault 4 smatra se prvim masovno proizvođenim hatchbackom u istoriji autoindustrije. Od 1961. do 1994. proizvedeno je 8 miliona primeraka. Ova dva buduća klasika pripadnici su GTL generacije. Njih ćete videti nešto kasnije, a mi se vraćamo na početak priče. R4, kako se prvobitno zvao, nastao je kao Renault odgovor na Citroenov DCV ili ti Spaček. Prezentacija četvorke odigrala se u strogoj tajnosti u martu 1961. Nazvan Operacija Soraya, bio je to do tada neviđeno detaljan dilerski trening održan više od pola godine pre sajamske promocije ovog modela. Četvorka je debitovala sa motorom zapremine 747 kubnih santimetara koji je razvijao 26,5 konjskih snaga. Od 1963. ugrađuje se i agregat od 845 kubnih santimetara i 32 konjske snage, preuzet iz modela Dauphin. Ultrabazični model, nazvan R3, imao je motor od svega 603 kubnih santimetara sa 22,5 konjske snage. Sledeći marketinšku filozofiju Supernika i Citroena, R4 često je promovisan kao vozilo za sve terene. 1965. ustaljuje se ime Renault 4, a 66. proizveden je milioniti primerak. Te 66. četiri odvažne francuske prečice u Renaultima 4 čak 40.000 km od ognjene zemlje na sever do Aljaske, a zatim istočno do Njujorka. Tokom godina o Renault 4 rečeno je verovatno sve. Ovaj iz 1970. u verziji Vena za pomoć na putu značio je da na majstora nećete dugo čekati. Usluga brza i tačna. U varijanti Furgonet četvorka je nastavila da tuče konkurenciju iz Citroena. Originalna forma Renaultovog mališana bila je mnogo prikladnija za konverziju, a bilo je tu još aduta. La Renault 4 fourgonnette qui apparaît en 1961 est le premier utilitaire léger de cette catégorie de tonnage chez Renault à bénéficier de la traction avant. C'est le premier également à bénéficier d'un circuit de refroidissement scellé. Et ce petit utilitaire présente un certain nombre d'astuces de conception, à commencer par le célèbre girafon. Donc la partie arrière supérieure du fourgon peut s'ouvrir de façon à pouvoir transporter des objets relativement longs, par exemple des échelles. Pomoć na putu ovom Renault 4 stiže brzo, to znamo. Međutim, ukoliko sam ja taj majstor, onda bolje da odmah prodate taj vaš auto za delove. Iako je zvanični naslednik Renault 5 već počeo da niže prodajne uspehe, francuski proizvođač nije bio spreman da se tako lako odrekne četvorke. 1978. godine stiže izdanje GTL sa motorom od 1108 kubnih santimetara i 34 konjske snage, inače pozajmljenim iz Renaulta 6. GTL je spolja prepoznatljiv po sivim plastičnim bočnim panelima i novom grilu u istoj boji. 1983. konačno stižu i disk kočnice napred, dve godine nakon Spačeka. Od 1988. Renault 4 na zapadnoevropskim tržištima biće dostupan u verzijama nazvanim Clan i Savana. Ipak je reč samo o kozmetičkim izmenama. Zvanično proizvodnja prestaje 1992. mada će fabrika u Novom mestu i Pofoni u Maroku nastaviti da sklapaju četvorke sve do 1994. Do danas Renault 4 nije dobio istinskog naslednika. Izgleda da globalna autoindustrija jednostavno ne želi da proizvodi jednostavna, univerzalna i super pouzdana vozila, neopterećena visokom tehnologijom.